Ono što, pre da pređem na drugi deo, ono što nisam pomenula, zaboravila sam da pomenem konoplju. Kada je Rick Simpson sa dva doktora došao u Makedoniju, ja sam uradila jedan intervju sa njima, o konopljenom ulju, jel tako znate što je konoplja, kanabis. I interesovalo me kakve rezultate daje kod autistične dece. Odgovor je bio fenomenalne rezultate. Međutim, radi se o tome što kod autistične dece ulje od konoplje mora biti sa kanabinoidima. Doktor Hanuš, koji je došao iz Izraela bio, on je objasnio da ulje, da se u Izraelu više deca sa epilepsijom ne leče tabletama, već uljem od konoplje. Takođe u Izraelu prave i kolačiće za decu, koje imaju, mogu da se dele i za različite uzraste. I znate da deca sa epilepsijom posle jednog dana upotrebe ulja od konoplje nemaju više nijedan napad. Najbolji lek ikada za epilepsiju je ulje od konoplje. Međutim, vi ovde imate tu sintetičko, to sintetičko ulje u apotekama. Ja sam takođe, jedno od pitanja je bilo da li sintetičko ulje ima iste efekte kao prirodno ulje? Odgovor je bio samo 30% lekovitosti sadrži taj, ima taj, to sintetičko ulje. Takođe ima i neke štetne efekte. Znači, šta je potrebno? U Izraelu, recimo, interesovalo je kako to kod njih funkcionira. U Izraelu imaju 8 odgajivača. Ti odgajivači, naravno sve to ide regularno, procedura se poštuje i tako dalje, tih 8 odgajivača imaju različite vrste konoplje. I sada, recimo, kod raka, konoplja sa visokim procentom THC-a je veoma efikasna. Međutim, kod autistične dece stvara čak i probleme. Ne daje se autističnoj deci, znači ne možete bilo koju konoplju dati. I zbog toga je potrebno ne hemijske materije po apotekama, zato što to nije ulje od konoplje, već legalizovati normalno gajanje konoplje i korišćenje prirodnog i pravog ulja. Rick Simpson je rekao... Da. Zamislite, konoplja nikada nije bila zabranjena u Severnoj Koreji, recimo. Nikada. I raste pored puta. Severna Koreja ima najstrože zakone na svetu. Znači, naravno, zašto je zabranjena? Pre 100 godina se ulje od konoplje i svi oblici lekova od konoplje koristili svuda po apotekama i tako dalje. E, onda se, zašto zabranjuje? Pa zato što kad bi se dozvolila upotreba ulja od konoplje, ugasila bi se farmaceutska industrija. Jer ulje od konoplje leči sve. Sve. Evo, imate primer, ja sam stavila jedan primer lečenja raka kože, melanoma, uljem od konoplje. Kao rukom odnešeno, za par nedelja. Rick Simpson, ja sam ga konkretno pitala za autizam, i on je rekao da imaju fantastične rezultate, ali isključivo sa kanabinoidima. Što znači, tu ima još dosta da se radi, znači nije dovoljno legalizovati neku hemijsku materiju, već prirodnu biljku, osim toga što je ta biljka lek, ta biljka može biti hrana, i jeste hrana, takođe plastiku može zameniti, može, kozmetika se pravi od toga, znači bukvalno cela industrija bi propala kada bi to bilo legalno. Moja baba je imala baštu sa konopljom. I tada se to normalno gajilo. I recimo, ja sad sam bila u Nišu, imala sam predavanje i došla jedna gospođa koja spava isključivo na prostirci od konoplje. I kaže, kada spava na toj prostirci, nema bolove. Mnogi koji su se malo više bavili tom temom znaju da konoplja čak i desetinama godina posle toga ispušta smole koje su veoma lekovite i neutrališu bolove. To sam htjela da kažem i još jednu stvar. Mi lekari smo
iz humanih pobuda postali lekari, jel tako, da lečimo ljude, da pomažemo ljudima. Međutim, na tom putu smo prevareni. Prevareni smo i postali smo prodavci lekova, ništa drugo. Znači, i to se desilo od 904. godine, kada nije bitno ko, da ne pominjem imena, otvara prvu apoteku, kao što je sada, i kreće indoktrinacija po fakultetima, školama i tako dalje. Ima mnogo, ali zaista mnogo svesnih lekara koji se trude, koji žele da pomognu, međutim, koji znaju sve ovo. Ima mnogo, i na Facebooku ja imam mnogo prijatelja, imam profesore univerziteta koji svakodnevno čitaju i komentarišu, naravno, krišom i u inboxu, komentarišu sve to što pišem, jer ne mogu, izgubili bi posao. Meni je lekar posle jedne veoma popularne emisije na nacionalnoj televiziji u Srbiji, direktor jedne važne klinike u Srbiji, borio se sa mnom za vakcine, ja sam bila protiv, borba velika bila. Posle toga on prilazi meni i voditeljici, čije je dete ogluvelo od cepiva, Diteper cepiva, i pruža mi ruku i kaže: svaka čast za ovo što radite. Ja ga gledam, ne mogu, šta je ovom čoveku? Kaže: ja sve ovo što vi kažete, ja se potpuno slažem sa vama, ali ja sam direktor te klinike, u politici je isto bitan faktor, i ja kad bi rekao ovako nešto, naravno, izgubio bi posao i titule i licence i sve. Tako da ne smem da kažem. U Skoplju me je prišla doktorica posle predavanja i kaže, anonimna želi da bude, u redu, kaže: ja znam sve o cepivima. Dobro. Svoju decu nisam cepila. Dobro. Ali moram da cepim decu jer to je moje radno mesto. Nisam, naravno, imala šta da kažem, pitala sam je samo da li roditeljima kaže, a već kad zna sve o cepivima, da li roditeljima kaže da obrate pažnju, jer svaki lekar je po zakonu i u Sloveniji, i u Srbiji, i u Makedoniji, i u Hrvatskoj dužan da upozori roditelja na sve negativne efekte nekih medicinskih intervencija ili nekih lekova koje daje. Znači, to je zakonom obavezan. Ona je rekla: ne, ne, ne bih smela to, znate, zbog posla i tako dalje. I onda sam je samo pitala koliko je procijepljenost dece sada u Skoplju, i ona mi je rekla, to je bilo pre godinu i nešto, oko 50%. Znači, lekari znaju, mnogi lekari su i svesni toga, pa evo u Srbiji imamo, naravno to je tajna lista, ali imamo listu lekara koji ne žele javno da istupaju, međutim, pomažu roditeljima. Pa ćete videti da kad odete kod tih pedijatara, oni će vam i kažete: ja ne želim da cepim, ono potpiše i ne prijavi vas socijalnoj ustanovi. E, to su pravi lekari i molim aplauz za takve doktore. I ja ih ovom prilikom pozdravljam, pošto znam da ih ima u sali. I također, bez obzira što se nisu javili, ja ih pozdravljam kao kolege koje su otvorenog uma. Sljedeći toksin koji bih pomenula je zaprašivanje, odnosno chemtrailsi. Koliko od vas zna šta je to? Svi. Odlično. Neko mi je rekao da, jel tako, pokušavaju, naravno, farmaceutska industrija uvijek pokušava da diskreditira nekoga ko želi da pomogne narodu, jer tako i da... Jer ja bih željela da radim i da imamo dve plate u porodici, jel tako? Međutim, ja radim besplatno, jer nema ko da radi, niko ne upozorava narod, deca umiru, razboljevaju se, znači mora neko da preuzme nešto. Kada govorimo o chemtrailsima, da, ovo sam htjela kažem, juče je bio neki komentar, ne znam gdje je neko napisao, eto, ona priča i o chemtrailsima, kao otkočena žena. Međutim, o ovoj pojavi
se govori na nemačkoj televiziji, nacionalnoj nemačkoj televiziji. O ovoj pojavi se govori u švedskom parlamentu. O ovoj pojavi se govori u Ujedinjenim nacijama. O ovome sam ja čitala pre nekoliko godina u dnevnom magazinu Saudi Gazete u Saudijskoj Arabiji, koja je potpisala dogovor sa američkom kompanijom o geoinženjeringu. I jasno sve piše. Sad recimo u Saudijskoj Arabiji je ranije bilo 1 do 2 kiše godišnje. Sad imate non stop kiše i sve više pustinja zeleni. Znači, možete da radite šta želite s tim. Ajde sad da vidimo koje su to posljedice. Verovatno sada svi znate koja je razlika između ovih normalnih tragova aviona i ovih tragova koji ostavljaju nekakve tragovi za sebe, repovi za sebe, koji traju satima i od njih nastaju oblaci. Pa ćete vidjeti, ja sam šokirana koliko iznad Ljubljane, pa to je neverovatno koliko se zaprašuje. To su ogromne količine prahova otrovnih, to su ogroman novac se daje za to. Znači, tu postoji nekakva velika misterija oko toga. Nekome je jako bitno da to radi kada se toliko novca troši na takvo nešto. I kada neko kaže to su normalni tragovi, misli, kako može da kaže da su normalni tragovi kad 10 aviona ide ovako, pa natrag, pa krug napravi? Znači, tu nešto nije u redu. Ovo su normalni oblaci koje sve ređe viđamo. Sve ređe. Ja ih u Makedoniji, da vam kažem, nisam vidjela mjesecima. Ovo je sve više naša realnost, sve češće. I o tome se, opet da kažem, govori u parlamentima. Zbog čega se ovdje ne govori u ovom parlamentu ili u Srbiji ili u Makedoniji? Ako se govori u kulturnim zemljama kao što su Švedska, Nemačka, parlament, odnosno Ujedinjene nacije. Ovo su filmovi What in the World Are the Spraying i Aerosol Crimes, filmovi koji govore o naučnici, istraživači, govore o ovoj pojavi, a između ostalo tu je uključen i institut Carnicom iz Amerike koji se bavi isključivo ovom pojavom, istraživanjem ove pojave. Pa šta se nalazi, šta je institut Carnicom našao u chemtrailsima? Našli su teške metale koji su štetni za zdravlje, aluminijum, barijum, mangan, stroncijum. Našli su mikoplazmu. Mikoplazma je deo genetskog materijala bakterije brucele. To nije ništa prirodno, to se dobija u laboratoriji. I baca se iz aviona. Također se bacaju razne bakterije, između ostalog je nađena i Escherichia coli. A mi znamo, ranije nije bilo toliko Escherichia coli, sada je svako drugi ima. Gljivice, zatim crvena i bela krvna zrnca, i ljudska i životinska. Šta će to u chemtrailsima? Koje bi bile posljedice za ljude sada, da ne čitamo sve, uglavnom mnogo ljudi ima neposredno posle zaprašivanja, kada sve to počne da pada na zemlju, ima mnogobrojne smetnje, pre svega disajne, na sluzu koži nosa, usta i tako dalje. A ono što je zajedničko svim tim smetnjama je, potrebno je lečenje. Opet imamo onaj slajd iz Indonezije sa ekserima. Koje bi bile posljedice za okolinu? Znači, voda se zagađuje. Svi ti otpadni, svi ti teški metali su nađeni u vodama. Izvori se zagađuju, više ni izvori nisu čisti. Zemlja postaje neplodna, sve rastinje, odnosno biljke se suše, zatim uspevaju samo genetski modifikovani organizmi. Aha, znači tu postoji neka tajna veza između chemtrailsa i genetski modifikovanih organizama. Odnosno, genetski modifikovani organizmi su laboratorijski dizajnirani da budu otporni na aluminijum, a u chemtrailsima ima 60 puta više aluminijuma nego dozvoljeno. Genetski modifikovana hrana, genetski modifikovan organizam nije nešto što nastaje mešanjem biljke i biljke, što je moguće u prirodi da se desi. Znači, GMO nastaje mešanjem biljke i životinje. Odnosno,
pacova, zmija, žaba, buba, švaba, riba, pa čak u Pirinču imamo i gen čoveka. Paradajz, recimo, koji se pojavio prošle godine u Makedoniji, koji je mirisao na ribu, i toga je bilo mnogo u Makedoniji, taj paradajz nastaje tako što se meša sa genom ribe iz Severnog mora, da bi mogao da raste na hladnom. Mešaju dosta biljaka sa genima buba švaba, da bi bile otpornije i tako dalje. Međutim, tu nastaje problem. To nije prirodno, u prirodi to se ne može desiti i naravno posledice po nas su velike. Profesor Arpad Pustaj iz Rovet instituta u Škotskoj je utvrdio u svom eksperimentu, koji su najpre vlada to naručila, a onda kada je on izašao sa svojim rezultatima i rekao da su svi miševi bolesni i da je GMO toksin broj 1 i da to ne sme da prođe, dobio je odmah otkaz. Studija profesora Alekseja Surova, člana Ruske akademije nauka, kaže, osim toga što su svi miševi eksperimentalni bili bolesni, treća generacija miševa je bila potpuno sterilna. To znači da ukoliko mi jedemo GMO, naša deca jedu GMO, naši unuci bi bili potpuno sterilni. Da li shvatamo koliko je ovo važno i šta se tu pokušava? Studija profesora Žila Erika Seralinija, profesora molekularne biologije na Univerzitetu Caen u Francuskoj, je najozbiljnija studija ikada urađena na ovu temu, na temu GMO. Studija je trajala 2 godine na 200 miševa, objavljena je u Food and Chemical Toxicology. Miševi su imali vidne poremećaje organa unutrašnjih, izražene karcinome, uništen imunski i hormonski sistem, autoimune bolesti, alergije i 5 puta povećena smrtnost od normalnih miševa. Ovo su miševi iz laboratorije profesora Seralinija. Pogledajte te karcinome. Karcinomi su nastali posle 4. meseca, a sve studije kompanije koje proizvode GMO traju do 3 meseca. A sada imamo epidemiju raka uopšte svuda u svetu. Ovo je Jeffrey Smith, koji je napisao knjige Seeds of Deception i Genetic Roulette, i sada ću uvjeti samo par sekundi deo iz njegovog dokumentarca, koga preporučujem. And for the food we eat, there's 2 main categories. The herbicide-tolerant crops, they can spray them with herbicide and not kill them, or the pesticide-producing crops that produce their own toxic insecticide that if a bug bites those plants, it breaks open the stomach and kills them. Znači, šta to znači? Da u samom genetski modifikovanom organizmu postoji gen koji, implantiran gen, da bi genetski modifikovan organizam proizvodio insekticida. Ti insekticidi će uništiti ovog insekta, znači tako što će razoriti njegov digestivni trakt. Međutim, i mi imamo stomak, i mi imamo creva. I mi kada jedemo ovakvu hranu, možemo umreti. I sve više imamo ulcerozne kolitise, imamo kronove bolesti i tako dalje. Koje bi bile ekonomske posljedice po Sloveniju ukoliko bi dozvolila genetski modifikovanu hranu? Najpre, GMO seme je patentirano i sterilno. Šta to znači patentirano? To znači da neko ako ima patent i vi posjedujete to seme, a niste ga kupili, to znači vi ste odgovorni pred zakonom. Dalje, seme je sterilno, vi ne možete uzeti kukuruz, posaditi ove godine i sledeće godine uzeti od tog kukuruza i da posadite. Ne, ne, ništa neće porasti. Implantiran je gen koji posle prve sadnje izaziva sterilno, znači nemoguće je ponovo da poraste ništa. Što to znači? To znači odnos, što znači da vi ukoliko želite ponovo da sadite kukuruz, morate da kupite od kompanije koja proizvodi seme. To genetski modifikovano seme. A to znači imamo odnos narkomana i dilera. To vam je isti odnos. Znači, ukoliko niste dobri,
Neće vam prodati seme, narod će da gladuje. Znači, zavisnički odnos, što je apsolutno nedozvoljivo. Takođe, prvi put u istoriji čovečanstva neko je patentirao prirodno seme, biljke, što je zaista neprihvatljivo. Takođe, Slovenija bi izgubila potencijal za izvoz organske hrane. Slovenija je prekrasna, zdrava, zelena zemlja, plodna zemlja, koja može gajiti organsku hranu. Organska hrana je preskupa na tržištu. U Saudijskoj Arabiji je organsku hranu možete naći samo u sušenu, jer ovaj transport je težak i tako dalje. Znači, preskupa je. I umesto da se bavimo proizvodnjom organske hrane, mi pričamo o nekakvim Frankenstein biljkama. Takođe, niko ne želi da kupi ni životinje koje su hranjene genetski modifikovanom hranom. Znači, izgubilo bi se tržište i za to. Zatim, semenska industrija se gasi. Kad govorimo o semenskoj industriji, znači, nećemo imati više semena. Znači, monopol na semenima će imati kompanije koje proizvode GMO semena. Međutim, sada bih samo htela da pomenem da je u bivšoj Jugoslaviji postojalo 5 komisija koje su radile analizu semena koje ulaze u zemlju. A šta, koliko sada imamo komisija? Ni jednu. U Makedoniji ni jednu, u Srbiji ni jednu. Nemam podatke za Sloveniju, ali verujem da su nas sve isto sredili. Dalje, prinosi su manji. Znači, u početku su prinosi isti, kao sa konvencionalnom, a kasnije, zbog toga što se javljaju mutanti, korovi mutiraju, odnosno biljke mutiraju, javljaju se super korovi i super i bolesti, tako da imamo i manje prinose. Posle 10 godina zemlja na kojoj je GMO rasla je sterilna. Znači, tu ništa više ne možete posaditi. Zatim, primere da vidimo. Argentina je dozvolila GMO. Od 15% siromaštva, siromaštvo se popelo na 47%. Zatim, dolaze korporacije u Argentinu. Uništavaju sve pred sobom. Pale farme, i to možete videti, imate dokumentarni film na YouTube-u koji je preveden. Kako korporacije uništavaju sve pred sobom, znači oni imaju moć, imaju novac, imaju moć i pale farme, male farme, uništavaju seljake potpuno. Zatim, zaprašuju se sa opasnim hemikalijama, rađaju se deca bez ruku, bez nogu, bolesna i imamo 5 spontanih abortusa pre prve trudnoće u Argentini od kako je dozvoljena GMO. Voda je otrovana, životinje nalaze na putu, umiru na sve strane i ljudi i životinje, znači potpuni kolaps, potpuni haos u Argentini od kada je ušlo GMO. U Indiji se ubilo 200.000 seljaka zato što su uzeli seme, posadili. Bila je sušna godina, nije ništa rodilo, nisu imali od čega da vrate kredite i 200.000 seljaka se ubilo, popilo je otrove koje su uzeli od kompanije za prskanje genetski modifikovanih biljaka. Od tada, od ovog slučaja u Indiji, Indija je zabranila genetski modifikovane organizme. Koje bi bile ekološke posledice po Sloveniju? Pčele umiru. U Češkoj je zabranjena genetski modifikovana hrana, GMO, zato što su se pčelari probudili, dokazali da njihove pčele ubijaju genetski modifikovani organizmi i posle njihovih demonstracija su zabranili GMO u Češkoj. Takođe u Austriji i u mnogim drugim zemljama je GMO zabranjena. Ako pčele uginu, onda se ceo lanac pčela oprašuju i ceo se lanac uništava. I zato je veoma bitno, već u Kini recimo se oprašuje drveće ručno. Znači uzimaju merdevine,
i četkicom oprašuju drveće. Znači, da li smemo da dozvolimo da dođemo do te tačke gde teško možemo doći nazad ponovo? U 167 zemalja je zabranjeno gajanje, uvoz i promet GMO. Zašto Slovenija ne bi bila 168. zemlja koja bi potpuno zabranila GMO? Jedna od zemalja koje su najnaprednije u svetu što se tiče ovoga je Mađarska. Mađarska je potpuno zabranila sve proizvode GMO, gajanje GMO, iskorenila sve što je GMO i eksperimentalna polja, spalila sva polja sa GMO. I zaista se divim ljudima koji su se i organizovali, znači nije to samo bilo na nivou politike, znači ljudi su se sami organizovali, udruženja, išli jednostavno, iskorenili to. I onda su političari to morali da prihvate. Mitovi o GMO kažu da je dobro, da će spasiti ljude od gladi u svetu. To nije tačno. Znači, u Americi 20 godina upotrebljavaju GMO, nikada ne je bilo toliko gladnih i bolesnih kao što je danas u Americi. Zatim kažu da je GMO manje pesticida ima, sa manje pesticida se koristi. I to nije tačno, zbog toga što sam GMO ima u sebi pesticide i također se zaprašuje u mnogo većim količinama i mnogo opasnim insekticidima i pesticidima. Otpora na sušu, to nije tačno, imamo bezbroj slučajeva kada GMO nije bio otpora na sušu. GMO pomaže ekonomiji. Da li pomaže ekonomiji jedne zemlje? Pa ne, videli smo u Argentini šta se desilo. Da li pomaže ekonomiji zemljoradnika, kmetova? Tako? Ne. Ali pomaže tačno u ekonomiji, ali i ekonomiji kompanija koja je proizvode. Zatim, GMO je, kažu da je uslov za Svetsku trgovinsku organizaciju, pa zbog toga mora da se dozvoli, i to nije tačno, jer je Rusija zabranila GMO posle studije profesora Žila Erika Seralinija, a članica je Svetske trgovinske organizacije. Idemo sa sledećim toksinom koji... nisam znala da je toliko ozbiljna situacija u Sloveniji što se tiče ovoga. Fluor je toksin koji je korišćen u ruskim gulazima i u naci logorima. Davao se zatvorenicima, logorašima, koji su postajali bezvoljni, nisu želeli da beže i nije ih interesovalo ništa. Posle Drugog svetskog rata, da, i oni su tada smanjili broj čuvara u logorima sa 100 na 20. Niko nije želao da beži, svima je bilo svejedno gde se nalaze. Posle Drugog svetskog rata dolazi do implementacije fluora u vodu, pastu za zube, pod izgovorom je da je dobar za zube. U Americi, Kanadi, Australiji, Novom Zelandu, Južnoafričkoj republici. Međutim, većina evropskih zemalja odbija fluorizaciju. E, šta sad imamo tu problem? O čemu se tu radi? 2008. godine januara sam pronašla u ovom časopisu Scientific American, koji je veoma ozbiljan časopis, članak naučnika koji objašnjavaju i tvrde i postoje 370 i nekoliko studija koje potvrđuju da fluor nema nikakvu zaštitu, ne štiti zube, već ih pravi krte, lomljive i izaziva bolest fluorozu. Pa, ovo je napredan oblik fluoroze. Fluoroza počinje sa belim tačkicama po zubima, kasnije postaju žuti. Zatim, ukoliko odete da kupite otrov za pacove u prodavnicu, daće vam natrium fluorid. Natrium fluorid je isti taj prah koji se stavlja u vodu. Ovo je knjiga Berija Grossa Drinking Ourselves to Death, odnosno Napijemo se do smrti. I sada ćemo videti doktora zubara Billa Osmundsona, šta on ima da nam kaže o fluoru. Hello, I'm Dr. Bill Osmundson.
I'm a general and cosmetic dentist and have been a dentist for 30 years. Before that, I received a master's in public health in nutrition and health education. For the first 25 years of practice, I promoted water fluoridation aggressively. I thought I saw the benefits. It wasn't until I actually looked at the information myself and sat down and looked at the different government agencies and the different reports and the studies that I began to realize that fluoridation was a problem. One of the first things I did is I looked at my tube of toothpaste. It says drug facts. I know it's a drug. If I were to give it to you, it'd have to be a prescription. That's for swallowing. When it comes to toothpaste, it also says don't swallow. And if you do swallow, contact a poison control center. Well, the amount of fluoride that they're talking about is a pea-sized amount of fluoride. You probably don't see that in advertisements, a pea-sized amount of fluoride. Usually when I see an advertisement, it looks more like a Dairy Queen ice cream cone. That amount is a quarter milligram of fluoride. Well, that's the same amount of fluoride as what we find in 8 ounces of water. Quarter milligram of fluoride, quarter milligram of fluoride. Don't swallow. If you do, call the poison control center. Znači, doktor Osmundson je sve objasnio. Tu se radi o trovanju. Ja sam se šokirala kada sam čula da u Sloveniji deci daju u školama tablete fluora. Znači, roditelji koji ne znaju to, ukoliko roditelj insistira da se ne daju, oni neće dati. Međutim, ukoliko roditelj ne zna, a većina roditelja uopšte nema pojma da se to radi, da se to daje, šta imamo onda? Znači, pa da li zbog toga imamo toliki procenat samoubistva u Sloveniji možda? Znači, fluor je veoma opasan nervni otrov. Jedan od najopasnijih nervnih otrova. I kako je to uopšte moguće da u jednoj tako razvijenoj zemlji da se to radi? Znači, širite informacije, fluor je dokazano nervni otrov, dokazano štetan, i više ne postoji, znači nigde u svetu se više ne podupiru stare teorije da on štiti zube, znači dokazano nije tačno. Ali roditelji ne znaju o tome. Jedini način da se odstrani fluor iz vode za piće, ja sad ne znam da li se negde sam čula da se voda fluoriše, negde sam čula da ne u Sloveniji, večera sam čula da se samo hloriše u Mariboru, međutim, ne hloriše. Međutim, ja bih samo pomenula da u Švedskoj, na primer, vodu ozoniraju. Ne stavljaju ni fluor, ni hlor, ni nikakve hemikalije, jer i hlor je kancerogen. Znači, ozoniraju vodu i tako je dezinfikuju. Zbog čega? I to je mnogo jeftinije i bolje i zdravije od klora i fluora. Zbog čega svi ne bi ozonirali, kao što rade u skandinavskim zemljama. Međutim, ukoliko ima fluora u vodi, onda su dva načina moguće za odstranjenje, obrnuta osmoza, filter za obrnutu osmozu i destilator. Ja sam koristila u Arabiji filter, sada koristim destilator i po meni je destilator mnogo, kućni destilator, mnogo bolja varijanta i zbog čišćenja organizma i uopšte to je čista voda, H2O, svi ostali minerali koji se nalaze u vodi su neorganski minerali. I većina voda koje smo testirali, izvorskih voda, su veoma blizu destilovane vode. Međutim, destilovana voda nema kristalnu strukturu kada prođe kroz destilator. I potrebno je da se napravi vrtlog u vodi ili da se izloži suncu da bi ona ponovo dobila kristalnu strukturu. Voda u flašama nije rešenje. Prvo, zato što u flašama ima fluora. Ima i drugih opasnih materija. Čak i u Americi bilo slučajeva kada su stavljali u vodu za piće antidepresive. Dalje, 40% vode u flašama je obična česmovača. Nije nikakva planinska voda kao što vam crtaju na flašama, nego se toči na česmi. Isto kao i u gradu što ćete popiti. Zatim, ne deklarira se tačno. Potom, u laboratoriji American Lab, dr. Michael Sommer je pronašao u vodi koja je stajala nedelju dana u automobilu, toluen, stiren, koji su nervni otrovi,
koji izazivaju bolesti jetre, jajnika, materice, smanjuju ovaj, pozornost i izazivaju šećernu bolest. Takođe je pronađen bisfenol. Bisfenol je najmoćniji otrov poznat čoveku. Znači najopasniji otrov poznat čoveku. I on se nalazi u plastici. I najviše ga ima u tvrdoj plastici, a od toga su napravljene flašice za bebe. Znači, šta trebamo raditi? Flaše, plastične flaše nisu rešenje. Plastične flaše ne samo zbog toga što su veoma opasne, imaju BPM, znači hemikaliju koja ima, koja imitira estrogen i feminizira mušku decu. Međutim, takođe postoji i ceo kontinent, jedno ogromno ostrvo u okeanu napravljeno od plastike. Znači, naša planeta se guši u plastici i moramo prestati sa tim. To je suludo da se ogromne količine plastične materije baca u vodu, na zemlju, a to se ne može razgraditi. To je kriminal. Umesto toga, konoplja. Od konoplje se pravi biorazgradiva plastika. Od konoplje se sve može napraviti, ali može se praviti i plastika. Od konoplje je Ford 1930. godine napravio automobil. I možete na internetu videti sliku kako sekirom udara u automobil i ne može se ni ogrevati. Toliko je čvrst, toliko je taj materijal jak. Kuće su najbolje, najčvršće i najbolje izolirane od konoplje. Međutim, sve to što smo videli, automobile, i Tesla je napravio automobil na kosmičku energiju, još pre 100 godina, ne na struju, na kosmičku energiju. Međutim, sve je to uništeno, sve je to upropašćeno zbog toga, zbog novca. U Boliviji, šta se desilo? U Boliviju su ušle kompanije koje kradu vodu. I zaposednu neke izvore, kupe od, ne znam, države, nije bitno, kupe izvore. I to su njihovi izvori. I sad seljaci, ljudi u Boliviji koji su celog života išli, točili vodu ovde, onde, jer je to njihova zemlja, prirodno. Znači, od kad postoji čovjek na ovoj planeti, voda je bila slobodna, besplatna. Međutim, došle kompanije, zauzele izvore i dođu ljudi, oni kažu, plati ako hoćeš da piješ. I onda se lepo udruže svi u Boliviji, pa lepo uzmu motke i isteraju sve te kompanije. I sada u Boliviji nema nijedne kompanije koja je okupirala izvore. Bolivija je slobodna. Znači, ne smemo dozvoliti privatizaciju vode. To je veliki problem. Sledeći toksin je aspartam. Veštački zaslađivač koji je zabranjen američkim pilotima, jer ne mogu mentalno da se koncentrišu, znači nemaju mentalni kapacitet. Dovoljno dobar da bi mogli pilotirati avionom. Međutim, mi imamo aspartam u svim žvakaćim gumama. Ja sam sve žvakaće gume pogledala, nema ni jedna bez aspartama. A žvakaće gume se sve nalaze dole, u šarenim kuticama i kesicama, da ih deca uzmu, da ih deca, da budu primamljive deci. Takođe se nalaze u čokoladama, zatim svim tim diet proizvodima i tako dalje, bez šećera što piše, znači sve to ima aspartam. I mi na taj način kada našoj deci dajemo te proizvode sa aspartamom, smanjujemo njihovu inteligenciju. Međutim, pilotima su rekli da ne smeju to da koriste, a nisu nam rekli da to ne smemo našoj deci da dajemo. Znači, vrlo opasan toksin. I taj toksin ima mnogo imena. Znači, pod raznim imenima je. Tako da vi taman naučite prvih pet, oni ga krste drugačije, vi naučite još tih pet, on i tako u nedogled. Samo da nas i smanjuju slova. Znači, da nemoj tako da treba sa lupom da idemo u prodavnicu da bi čitali sastav proizvoda.
Drugi toksin je mononatrium glutamat. Ovo je knjiga doktora neurohirurga Rasela Blylocka, koji je napisao knjigu Excitotoxins, the taste that kills, ukus koji ubija. Fantastična knjiga u kojoj objašnjava kako se mozak uništava potpuno mononatrium glutamatom. Miševi u eksperimentima imaju rupe u mozgu posle upotrebe mononatrium glutamata, a njega ima u slanim proizvodima. Čipsovi i sve to što ćete kupiti u kesicama ima mononatrium glutamat. Zašto? Pa zato što kad biste stavili mononatrium glutamat u đubre, i đubre bi imalo dobar ukus. Da, bukvalno tako. Zato što i to se dodaje da bi ljudi više jeli, da bi bilo privlačno, u restoranima se dodaje mnogo. Zatim sljedeći toksin su sijalice. Ove štetljive sijalice. Štetljive sijalice emituju X zrake. Zatim štetljive sijalice imaju živo srebro u njima. Ukoliko, znači šta piše na uputstvu, ukoliko se slomi ova sijalica? Ukoliko se sijalica slomi, ugašena, dok je ugašena, morate zvati toksikološku službu da izvrši dekontaminaciju prostora. Koliko ljudi će to uraditi, da vas pitam? Koliko ljudi će zvati toksikološku službu ako im se slomi sijalica? I to mora da se detaljno čisti i sijalica mora i slomljena i cela da se odloži u specijalni kontejner. I to lepo stoji na kutiji. A osim toga, ukoliko sijalica dok svetli se slomi, u toj kući se više ne može živjeti. Toliko je to toksično. Pa vi vidite sada da li uopšte jedan takav opasan toksin sme da se unese u kuću. Kako znam da se u Evropskoj uniji zabranjuju klasične sijalice, a forsiraju ove, znači, pretpostavljam da više nemate klasične sijalice koje mogu da se koriste, koje nisu štetne, su LED, znači LED, koje su malo skuplje, ali su zato dugotrajne i sve se više usavršuju, tako da preporučujem da se ovakve odlože u specijalne kontejnere i pozovite sve službe, pošto su oni to potpisali kad su doneli te zakone, da dođu sa specijalnim kontejnerima da ih skladiraju, jer se one ne smeju baciti u đubre. Tako piše u zakonu. Drugi otrov je alkohol. Alkohol je nervni otrov. Veoma opasan nervni otrov koji uništava centre. Znači, centri naši postepeno odumiru. Alkohol, takođe, postoji razlika između prirodnog alkohola i alkohola iz fabrika. To jedno veze sa drugom nema. Znači, ja sam probala čašu vina domaćeg, organskog, u Makedoniji, koji je naš prijatelj pravio, od organskog grožđa, neprskanog grožđa, i ništa mi nije bilo, ali znam, pošto nikada ne pijem, ukoliko bi popila jednu čašu vina iz ovog fabričkog vina, znam da bi me glava bolela i ne bi mi bilo dobro. Znači, jedno sa drugim veze nema, tu se treba napraviti razlika, a drugo, naš mozak, nervne ćelije se gase. I onda posle 10 godina konzumiranja, redovnog konzumiranja, možemo doći u situaciju da naš mozak ne funkcionira kako treba. Sljedeći toksin su cigarete. Cigarete nemaju veze sa duvanom. Najmanje duvana ima u cigaretama. Znači, duvan se nekada koristio kao lek. Međutim, u cigaretama, znamo po filmu Insider, koji je napravljen po istinitom događaju, naučnik koji je otkrio šta se sve stavlja u cigarete da bi se ljudi načinili zavisnim i da bi pušili više. Znači, i ukoliko pušite, 6 miliona ljudi godišnje umre aktivnih pušača i razboli se i 600.000 pasivnih pušača godišnje. I to sve može, znači, ne zavisi od nikoga. Tu ne postoje nikakvi zakoni da vas teraju da pušite kao što postoje kod cepljenja. Znači, svako je
više ljudi umre nego u nekim ratovima od cigareta. Ali tu svako može da odluči. Znači, ne postoji prisila, ne postoji zakon koji nas tera da pušimo, a mi opet pušimo. Ali ukoliko ne možemo bez cigareta, onda bar motajmo duvan. Zatim, gazirana pića. Gazirana pića se sastoje od fluorisane vode, dosta šećera, nekih hemikalija, boja, još nekog otrova, i zbog čega mi neko stavi u svoje telo nešto tako toksično. Potom imamo aluminijumske konzerve, koje aluminijum se topi u hranu, flaše smo rekli plastične, zatim antiperspirant. Mi smo dizajnirani da se znojimo na određenim delovima tela. Kada sprečimo to znojanje, onda će se toksini vraćati i na taj način se čistimo, tako. Kada sprečimo to, mi sprečujemo čišćenje i toksini se vraćaju u telo. I uglavnom žene oboljevaju od raka dojke i uglavnom žene koriste antiperspirante, i to u tim regijama gde se toksini vraćaju u telo. Jednostavan način da sprečimo neprijatne mirise je malo sode bikarbone, kap dve vode, stavimo ispod ruku i nećete osjećati nikakav miris celog dana. Samo jednom u toku dana to možete uraditi. Zatim, kreme. Ukoliko uzmemo ovu kremu i pojedemo je, 50% kreme će se razložiti enzimima i otići van, a 50% će otići u krv. Ali ukoliko ovu kremu stavimo na kožu, 100% će otići u krv, zbog toga što ne postoje enzimi da bi je razgradili. Što znači, ono što ne možemo jesti, ne trebamo stavljati na kožu. Na kožu možemo stavljati kokosovo ulje, maslinovo ulje, domaće samo, zato što iz prodavnice nema takav efekt, znači samo koja nije prošla fabriku, meleme raznorazne prirodne i tako dalje. Znači, namazati bebu nekakvom kremom ili nekim uljem iz fabrike je zaista kao intoksikacija, toksična bomba. Znači, ništa na kožu ne treba stavljati što se ne može jesti. Zbog čega ova hrana, zakaj ima industrijska hrana dolg rok uporabe? Zbog čega ova hrana može stajati 2, 5, 6, 10 godina na policama? Konzervansi. Zato što ni jedan insekt, ni jedna bakterija ne želi to da jede, osim čoveka. Da, znači, ovo što vidite u kutijama, to su hemijske materije u kojoj je dodata negde oko 5-10% ostataka hrane. Znači, to nije hrana, to su hemijske supstance. Dodat je parfem, koji se sprema specijalno u laboratoriji da privuče vaše čulo mirisa, zatim se tu dodaje boja, zatim se sve to pakuje u šarene kutijice, kesice, sjajne i tako dalje, onda se sve to staje na reklamu i vi kupujete. A to je toksična materija. I oštećuje naše zdravlje. Znači, to je industrijska hrana koja apsolutno šteti našem zdravlju. I televizija. Kao toksin. Zašto to kažem? Evo zašto. Znači, lav, recimo, kada nas juri, da bismo pobegli od lava i popeli se na drvo, sva naša krv iz unutrašnjih organa odlazi u mišiće, da bismo mogli da survival mode, znači da bismo mogli da, svi znate da recimo ukoliko je dete ugroženo, majka će podići automobil da bi ga spasila. Znači u tim trenucima kada je u pitanju život i smrt, mi imamo mnogo više energije nego inače. To je zato što u stresnim situacijama sva krv izlazi iz unutrašnjih organa, oni rade na minimumu, a mišići rade na maksimumu. Međutim, kad lav ode, mi ćemo sići sa drveta i sve će biti u redu. Ali, kad uključimo televizor ujutru, prvo šta vidimo? Vidimo dnevnik, obično ujutru gledamo, i tu imamo rat, klanje, poplave,
borbe, ubistva i tako dalje. Znači stres za stresom. I onako od ujutru smo u stresu, izlazimo, idemo na posao, u saobraćaju je gužva, semafori, čekaj, nervoze, opet stres, opet naši organi rade unutrašnji na minimumu. Odlazimo na posao, tamo su autoriteti, šefovi, problemi i tako dalje. Opet smo u stresu, vraćamo se kući, opet smo u saobraćaju u stresu, znači i dalje naši unutrašnji organi rade na minimumu. Dolazimo kući, problemi u porodici, nestašica, nema novca, deca, problemi, ovo ono se desilo, opet u stresu. Uključujemo televizor i šta vidimo na ekranima? Turske serije. Turske serije u kojima svi plaču, tuga velika. I evo, ispričat ću vam, i pričala sam i na prošlom predavanju, ispričat ću vam priču sa mojim, sa muževljavom tetkom u Skoplju. Dođem ja, oni su svi univerzitetski profesori u penziji i tako, ozbiljni ljudi, gledaju seriju. I sad ja dolazim, uopšte me ne primećuju, gledam, posle 10 minuta nije mi ništa jasno, pošto Ferida otvara vrata, posle 5 minuta je izašla, posle još 5 minuta je zatvorila vrat, znači ništa se ne dešava, svi plaču, ništa mi nije jasno zbog čega gledaju. I pitam nešto, mislim, da skrenem pažnju, suznim očima me tetka Lila gleda i ništa me ne konta, teča takođe, ništa ne razume o čemu pričam i vidim ja da nema diskusije, pitam o čemu se radi u seriji i oni svi u jednom glasu, Ferida, ona je izgubila ovog, on je ostavio i tako dalje. I plaču ljudi, znači u stresu su, a u pitanju je samo jedna serija. I glumci glume, znači to nije istina. Međutim, ljudi su u stresu, njihovi unutrašnji organi ne rade. I završava se serija, završava se serija, onda gledamo vesti u 7:30 i tu opet kreću poplave, ratovi, čuda i sve to i ležemo. A opet posle dnevnika imamo i neki američki film i tu nas dokusure i onda legnemo da spavamo, sanjamo sve što smo videli i mi smo non stop u stresu. Naši unutrašnji organi rade na minimumu i jednog dana stanu. Onog trenutka kada smo mi ugasili televizor u kući u Saudijskoj Arabiji, počeli smo da komuniciramo, jer smo mi stalno okrenuti prema televizoru. Naš refleks, znači kad god refleks survival, kako da kažem, opstanka, je da recimo sve je mirno i vidite tamo se nešto kreće, vaš će pogled odmah otići u tom pravcu gde se nešto kreće, jer je to normalan mehanizam opstanka. Kad god vam je u sobi uključen televizor, hteli ili ne, vas će pogled vući prema televizoru, je li tako? Primetili ste to. Znači, kad smo ga ugasili, ja sam skroz isključila televizor, da nemamo antenu, nemamo ništa, samo sam to, pretvorila sam ga u ekran za monitor za laptop. I od tada smo počeli da komuniciramo normalno. I sa sinom, i sa mužem. Okrenuli smo se jedan prema drugog, umesto što gledamo non stop u toksičnu kutiju i vrtimo pomalo glavu. Znači, to je jedna toksična kutija, jedno veliko zlo u kući. I TV program postoji da bi nas programirao. Koji su uzroci većine hroničnih bolesti? Premalo sunca, premalo hranjivih materija, toksičnost i negativne misli. Kako se možemo lečiti od većine hroničnih bolesti sunčanjem i gledanjem u sunce u jutarnji, odnosno u sigurnim satima, živa biljna hrana i prirodni sokovi, čišćenje tela ili post i osmeh i pozitivne misli. Šta je rekao Hipokrat? Bolesni su proces čišćenja telesa, otpravljanja strupov. Simptomi su naravni otpravni mehanizmi telesa. Imenujemo ih bolesni, v bistvu pa su zdravilo za bolesni. Znači, šta je bolest? Već smo to objasnili, ali nismo rekli šta je tumor. Šta je tumor?
Tumor je jedna korpa za otpatke u kojoj će naše telo skladirati otrove i napravit će ovojnicu oko toga da bi se odbranilo. I to je to. Rekli smo šta je kašljenje, šta je povraćanje, rekli smo šta su ospice i tako dalje. Ovo smo već opisali sve. Ovo ćemo preskočiti. Zdravljenje suncem. Rekli su nam da sunce izaziva rak kože, što nije tačno. Studija u San Diego, na medicinskom fakultetu u San Diego, kaže, koja je rađena na američkoj mornarici, kaže da rak kože, melanom, nastaje kod ljudi, uglavnom kod ljudi koji žive u zatvorenim prostorima, zatim da se rak kože javlja na mestima koja nisu izložena suncu, pa tako na rukama najređe imamo rak kože, a one su stalno izložene suncu. Također, studija kaže da rak kože izazivaju pre svega kreme za sunčanje, zatim je tu toksična hrana, kontraceptivne tablete i hlor u vodi. Također, sunčanje mi povećavamo nivo vitamina D, koji je antikancerogen, koji je jedan od najsnažnijih antikancerogenih substanci, antidepresiv i tako dalje. Kako se možemo, i to treba reći da je 60. godina prošlog veka u Švajcarskoj su postojala lečilišta gdje su se ljudi lečili, suncem, sunčanjem. Postojalo je 30 i nekoliko lečilišta u Švajcarskoj samo, u kojima su radili lekari i gdje su dolazili ljudi da se leče suncem. I sve je to posle jedno po jedno ugašeno od kako je počela da se razvija farmaceutska industrija. Također se možemo lečiti i gledanjem u sunce. Gledanje u sunce, mi za oči imamo dve žlezde, to su hipofiza i epifiza, one se aktiviraju pomoću svetla i to su komandanti našem žlezdenom sistemu. Kada te dve žlezde ne rade, ne funkcionišu kako treba, onda ni druge neće funkcionisati. Mi smo ranije živjeli prirodno, izlazili smo ujutru kada bi sunce izašlo, vraćali bi se uveče kada bi sunce izašlo. Međutim, sada to više nije tako. Sada živimo po mračnim kućama, radimo po mračnim zgradama, nosimo naočare za sunce i naše žlezde su potpuno zakržljale. I većina nas ne može da si priušti tako nešto da bude celog dana na polju. I zbog toga postoji ova metoda za aktivaciju tih žlezda i lučenja hormona, a to je gledanje u sunce koje je helioterapija, odnosno prakticiralo se u Staroj Grčkoj, u Egiptu, u Indiji itd. U sunce se gleda u prvom satu po izlasku sunca ili u posljednjem satu pre zalaska sunca. Gleda se, ja bih predložila, u posljednje vreme je sunce intenzivnije, pa predlažem da se spušti pogled, znači da se ne gleda direktno, već kroz obrve se gleda, da se ipak radi predostrožnosti, da ne pada zrak direktno na žutu mrlju. Poželjno je da se stoji bos na zemlji, kad god je moguće, i posle gledanja se oči zatvaraju dlanovima, dok ne iščeznu ove fluorescentne mrlje. Gleda se u sunce prvog dana 10 do 15 sekundi, sutradan se povećava još toliko i tako dalje, sve dok se ne dođe do 45 minuta. Kada se dođe do 45 minuta, tu može da se ostane nedelju dana, 10 dana i onda se vraćate po minut, dok se ne dođe do 15 minuta. I tu možete ostati, gledati kad želite, koliko želite i koliko često želite. Ili ako ne želite, ne morate da gledate više. Ja sam završila taj ciklus, a mnogi ljudi koje znam su završili. Imate na rubu znanosti također emisiju o tome gdje je jedan gospodin pričao kako je dijabetes izlečio posle 10-15 minuta gledanja. Ja znam ljude koji su izlečili mnoge očne bolesti, glaukome i tako dalje. Također, naočare smo odbacili ja i suprug. Ja još uvek nosim kada vozim, međutim, vid mi je znatno bolje nego što je bio ranije. I tako dalje. Znači, kada se
kada gledamo sunce, epifiza će lučiti hormon melatonin. Melatonin je jedan od najsnažnijih antioksidanasa, antikancerogena, usporava starenje, nema depresije, znači fenomenalan lek za depresiju. Umesto tableta za depresiju, izađite ujutru, gledate u sunce i vidjet ćete posle nekoliko dana kako ćete se osjećati. Znači, vaša žlezda će početi da luči hormone i vi ćete se osjećati mnogo lepršavije i odmornije. Čak i kad nema sunce, gledamo u bele oblake i doći će do promjene raspoloženja. Sada da vidimo neke od primjera izlečenih živom hranom i suncem. Ovo je doktor, profesor Tulio Simoncini iz Rima. To je onkolog, profesor na medicinskom fakultetu. On je zaključio, istraživo je tumor i zaključio da kada je presekao tumor, našao je gljivice unutra. I onda je počeo da leči rak sodom bikarbonom, jer sodom bikarbona uništava gljivice. Kada je on počeo uspešno da leči ljude od raka, šta se desilo? Bio je otpušten i sa fakulteta, iz posla, isterali ga. I on je otvorio svoju kliniku u blizini Rima. I leči ljude, recimo, i na YouTube-u možete naći slobodno njegova predavanja, besplatna, gde on opisuje kako leči rak debelog creva, ispiranjem sodom bikarbonom, rastvorom sodom bikarbona. Zatim rak dojke leči tako što ubrizgava direktno u dojku rastvor sode i vode, odnosno fiziološkog rastvora. Zatim, recimo ukoliko je tumor na mozgu, onda se traži krvni sud koji ishranjuje taj deo mozga i kroz taj krvni sud se ubacuje taj rastvor. Takođe, ovo je doktorica Lorin Day, koja je univerzitetski profesor, ortoped, hirurg u bolnici u San Francisco, koja je dobila rak dojke. Odbacila je hemoterapiju, radioterapiju i izlečila se sirovim sokovima i prirodnim načinima života. I sada je posle 20 godina živa, zdrava i predaje po svetu o tom načinu lečenja. Zašto ne radioterapiju? Kada idemo na rengen, oni nam kažu nemojte previše da se zračite jer ti zraci izazivaju rak. Ali kada neko dobije rak, oni mu daju milion puta veću dozu istih tih zraka koji izazivaju rak. Ili hemoterapija, ukoliko je date nekom zdravom čoveku, što će se desiti? Razboleće se. Vi znate, recimo, da hemoterapija padne na kožu, da kapne na kožu, napravit će rupu. A zamislite, to se stavlja u krvni sud, ubrizgava se u krvni sud. I mi očekujemo da preživi. 96% ljudi koji odu na hemoterapiju umru. 96%. A da vidimo što se dešava sa onima koji se prirodno leče. Ovo je naš komšija, prijatelj, Renald Tremblay, iz Kanade, koji je bio naš komšija u Saudijskoj Arabiji, dobio rak prostate, kucao na vrata jednog dana u Arabiji i pitao me, čuo je da sam lekar, i pitao me šta da radim, vi dolazite iz Evrope, tu su, bio je u Arabiji, pa eto, hteo da vidi šta će mu neki evropski lekar reći. Ja sam mu rekla ovo što ja sada vama pričam, na šta se on reaguje negodovanjem, bilo mu je čudno o čemu mu ja to pričam i rekao je ipak ja to ne bih, otišao je i vratio se sutradan i rekao je odložio sam operaciju na mesec dana da vidim da li će dati ova prirodna terapija neke rezultate. Što se desilo? Odmah smo bacili lekove za holesterol, jer to su apsolutno nepotrebni lekovi. Zatim, visok krvni pritisak je bio, znači imao je 60 i nešto godina tada, visok krvni pritisak je bio za 2,5 nedelje sasvim normalan. Što inače i kod svih ljudi koji krenu da se hrane ovako, za 2,5 nedelje je sasvim normalan. Odbacio je sve tablete, naravno, postepeno, ne naglo. Posle 3 meseca je on imao drugi glas, drugu boju lica, drugačije izgledao, znači jeo je živu hranu, sirovu hranu, fizičke aktivnosti, sunčao se i to je to što je radio, ništa posebno. Nikakve posebne dodatke, vitamin C je uzimao, da, odnosno dosta limuna
I Renald i kosa mu je posle 3 meseca počela da tamni. Ja sam ga zamolila da ode, da imamo laboratorijske analize, da vidimo kakvi su prostat markeri. Jedva sam ga naterala da uđe u bolnicu, nije želao više da uđe tamo. Prostat markeri su bili sasvim normalni. Posle 3 meseca on je bio zdrav. Renald sada živi u Laosu i predaje o ovom načinu lečenja takođe svojim prijateljima i kolegama. Ovo je Ilija Šaula iz Amerike. Sreli smo se na Facebooku. On je prešao na sirovu hranu i počeo da gleda u sunce. Odbacio je znači lekove za visok krvni pritisak, izlečio je holesterol, smršao 40 kg za 5 meseci, štedi 1.500 dolara mesečno zbog toga što je ova hrana o kojoj pričamo izuzetno jeftina. I ono što je mene iznenadilo, Ilija Šalo je 13 godina pio lekove, hormone za neaktivnu štitnu žlezdu. U našim medicinskim knjigama stoji da kada jednom počnete da pijete te lekove, kada jednom štitna žlezda prestane da luči, tu je kraj, znači celog života morate da pijete. Međutim, ili je ostavio, odbacio lekove, u 3 američke laboratorije smo proverili rezultate i njegova štitna žlezda sasvim normalno luči hormone. Znači, još jedna netačna stvar. Znači, preko 90% podataka koje sam učila na fakultetu su se meni pokazale kroz sav ovo istraživanje i rad i iskustvo kao netačne. Ovo je Vesna Milošević iz Srbije, izlečila se prirodno od raka dojke, bez operacije i hemoterapije i takođe ono što je bilo interesantno, ona je imala problem sa kukovima i čekala je na operaciju kuka. Međutim, posle ove terapije koju je primenila zbog raka dojke, njoj se hrskavica potpuno obnovila. Potpuno obnovila i operacije nije bilo. Zatim, Ivica Martinović iz Hrvatske izlečila se od raka debelog creva brojsovom terapijom, a brojsova terapija su sveži sokovi i čajevi. I možete naći na internetu bez operacije i hemoterapije. Snežana Vislavski izlečila se od multiple skleroze sirovom hranom i suncem za 8 meseci. Fadeli Bišovski iz Makedonije izlečio je dijabetes tip 2 za mesec i po ovakvom hranom. On je, znamo se dobro, on je jedan obrok ostavio kuvan, znači biljni obrok, ali kuvan, a sve ostalo mu je bilo sirovo. I tako se izlečio za mesec i po dana, podmladio se jedno 20 godina. Gonartrozu je imao u kolenima, znači oštećenu hrskavicu u kolenima i to je potpuno obnovljeno. Ovo je Ljiljana Marinkov, imala je 2 moždana udara, imala je parezu desne strane tela, anginu pectoris, visok krvni pritisak, anemiju, povećan holesterol, išijaz, bolovi u zglobovima itd. 13 tableta dnevno, infuzije itd. Ona je bila u invalidskim kolicima, mlada žena, nepokretna, razmišljala o samoubistvu jer nije mogla da dozvoli da celog života je neko oblači, nosi i tako dalje. I onda je čula neku emisiju na televiziji o gledanju u sunce, počela je da gleda u sunce i posle mesec, dva, ona je počela da ustaje iz kolica. Onda je spontano, nije želela specijalno sirovu hranu, već je spontano organizam odbacio svu tu hranu, ostalo osim sirove hrane. Prešla je na sirovu hranu i posle 3-4 meseca ona je hodala. Bez ikakvih, odbacila je jedan po jednu tabletu, je bacala i ostala je posle nekoliko meseci bez tableta, međutim i prestala je i da jede. 15 dana nije ništa jela i nije bila gladna i onda mi je pisala, nikada nije čula da je moguće da čovek ne jede. Međutim, kada sam je odgovorila, to je ipak moguće da je Hans Fischer, doktor koji je dobio Nobelovu nagradu jer je otkrio da je hemin, što je hlorofil, pigment u hemoglobinu, ima centralni atom gvožđe, a hlorofil, što je pigment u biljkama,
ima centralni atom magnezijum, a imaju istu molekularnu strukturu. Kako se dešava u hlorofilu fotosinteza, tako se dešava fotosinteza i u heminu, odnosno u našoj krvi. A kada se gleda u sunce, onda zbog toga što to je jedino mesto gde sunčev zrak dolazi u kontakt sa našom krvlju, zbog toga što između ćelija postoji veći prostor nego u drugim krvnim sudovima. I kada se dostigne 45 minuta gledanja u sunce, to je potrebno vreme da cela krv procirkuliše kroz krvne sudove i ona je dostigla, ne znam, sećam se sada koliko, ali 30-ak minuta i prestala je da jede. Kada sam objasnila da je sve to u redu i da je to sve moguće, smirila se, tada nije jela, ne znam, mesec, dva i onda je posle iz socijalnih razloga više jela i dan danas kaže da po dve, tri nedelje ne jede, pa onda jede sa društvom i tako dalje. Uglavnom, ona je sada zdrava, živa, bez kolica, bez lekova, radi u bašti i to je moć sunca i sirove hrane. Ovo je Zvonko Petrovski koji se izlečio od ulceroznog kolitisa, sirovom hranom. Din Orniš je doktor koji je u Kaliforniji u jednom centru za preventivnu medicinu uradio istraživanje. Svojim pacijentima je 3 meseca davao vegetarijansku hranu, fizičke aktivnosti, meditacije itd. Znači jedan zdrav način života. I primetio posle ta 3 meseca promenu u genima ljudi koji su bili na toj terapiji. Znači, neki geni, negativni geni su se ugasili, a pozitivni geni su se upalili, uključili. I što je rekao dr. Din Orniš? Samo 3-mesečnih lahkos spremenite već što svojih genov, jednostavno tako da spremenite svoju prehranu i način življenja. To je res neverojatno. Znači, tako, šta to znači? Da čak i ono što nam kažu to, ne znam, majka, tetka, otac, deda, baba imaju, pa ću ja da imam. Ne. Ukoliko se zdravo hranimo i zdravo živimo, ti negativni geni se isključuju. Ovo je Joe Cross iz Australije, koji je na 2 meseca na sirovim sokovima izlečio sebe od svih bolesti koje je imao i pobacao sve lekove koje je pio. Ovo je film Fat, Sick and Nearly Dead ili Debeo, bolestan i skoro mrtav, dokumentarac koji je preveden na mnoge jezike i na naše jezike, koji od srca preporučujem. Kada vidite taj film, bit ćete veoma inspirirani da krenete njegovim putem. I'm very vibrant. I have lots of energy, as I told you before. I'm up at no later than 5:30 in the morning as a rule, and I'm ready to go. Annette's husband owned a meat store in the 1960s. That's when she became a vegetarian. But as the years went by, she became a raw vegan. She does not eat any animal products. Her food is unprocessed and uncooked. My diet consists of fruits, nuts, vegetables, and seeds. I do a lot of sprouting of seeds, and as you can see from my garden, of course, these are the raw foods that I eat. Annette also juices fruits and veggies. You name it, she can juice it. Grapefruits, pineapples, even spinach. But not everyone in the Larkins family eats and drinks this way. Annette's husband of almost 54 years chose to continue to eat the way he did when they were first married. I really wish I would have did what she's done. Amos Larkin says people even wonder if Annette is his wife. They'll ask me, what am I doing with their young girl? Or they'll say, you got your granddaughter with you. You know, and things like that, you know. Amos takes prescription medicines daily for high blood pressure and diabetes. Annette says she doesn't even take an aspirin. So how old is this size 4 beauty? Annette just turned 70 years old. 70 godina ima gospođa, ali se 20 i nešto godina hrani sirovom hranom. Znači, posle 2 nedelje, kada pređete 2 nedelje na sirovu hranu, ili barem, da, ali zaista velika razlika, znači kada smo na potpuno sirovoj hrani, dolazi do transformacije. Posle 2 nedelje vam se koža promeni, postane glatka, bore iščezavaju, raspoloženje, posture, kako se kaže, stav se menja itd. Čak i kada budemo delimično na sirovoj hrani, će doći do promena, međutim i
jedno i drugo sam probala i na potpuno sirovoj hrani tu zaista 15 do 20 godina je moguće za mjesec dana ovo izgledati mlađe. Također je važno da se napajamo elektronima iz zemlje. Kada gazimo po zemlji bosi, onda naša zemlja pliva u elektronima, napajamo se elektronima. Zašto je to bitno? Ovo ovdje sa vaše leve strane je naša krv na mikroskopu. Kako izgleda ona kada smo obuveni? Crvena krvna zrnca su slepljena, kreću se u grupama, teško prolaze kroz krvne sudove, teško ulaze u kapilare, prokrvljenost je mala. Posle 40 minuta stajanja i hodanja na zemlji, evo kako izgleda krv. Crvena krvna zrnca se odlepljuju, kreću se lakše kroz krvne sudove i ulaze u kapilare. Također, uzemljenje ima efekat kišobrana, pa kada stojimo na zemlji, znači, i recimo razgovaramo na mobilnom, nas neće štetiti ta radijacija, znači zemlja nas štiti od svih negativnih radijacija. Što smo bliže zemlji, to smo zaštićeniji. Već kako posle 3 metra od zemlje, znači prvi sprat, drugi sprat i tako dalje, odvajamo se od tog zemljenog potencijala i sve smo više izloženi radijaciji. Gibanje, vežbanje je također veoma bitno, potpuno čišćenje tela nije moguće bez vežbanja. Zato što se limfa čisti preko limfnih sudova, krećući se limfnim sudovima, a limfni sudovi nemaju mišiće. Oni će se grčiti, odnosno cirkulisaće limfa samo koliko mi grčimo mišiće. I na taj način će ona da se kreće prema gore i da se naše telo čisti. Koje su moje preporuke? Da samo život može dati život. Ukoliko ovu jabuku posadimo u zemlju, šta će izrasti? Izrašće ovo prekrasno drvo sa stotine drugih plodova, ali ukoliko jabuku ispečemo i posadimo u zemlju, šta će izrasti? Ništa. Znači, samo život može dati život. Kada stavimo nešto što je mrtvo u naše telo, to nam ne može dati život, može nam samo oduzeti. Kako dugo i zdravo živjeti? Izbjegavajmo industrijsku hranu, sve životinske proizvode, uznemirujuće medije. Prakticirajmo sunčanje, gledanje u sunce u sigurnim satima, uglavnom sirovu živu hranu i da pijemo dosta čiste vode, bez flura, bez hlora. Dovoljno noćnog spavanja. Zašto je bitno noćno spavanje? Pa, između 10 uveče i 2 ujutru naša žlezda luči melatonin, ali samo ukoliko spavamo u potpuno zamračenoj prostoriji. Ako ne spavamo u tom periodu, nema melatonina. Znači, izuzetno je važno da uhvatimo neki sat u tom periodu. Vežbanje na svežem vazduhu, duboko disanje, a duboko disanje je važno, znači kada vežbamo, mi duboko dišemo. Zatim smejanje, odnosno osmeh je važan. Zašto je osmeh važan? Naše telo je uslovljeno da kada imamo osmeh na licu, znači konstrukcija mišića, kada se naše telo osmehuje, naše lice osmehuje, naše telo će automatski lučiti pozitivne hormone, hormone sreće. Čak i kada nam se ne smeje i stavimo osmeh na lice, vrlo brzo će naše telo početi da luči pozitivne hormone. Meditacija ili tihovanje, odnosno sami sa sobom, da imamo trenutke u toku dana kada smo sami sa sobom, kada ništa ne radimo, i to su jako bitni trenuci kada se povezujemo sa izvorom, sa Bogom. Otpuštanje, odnosno opraštanje. Opraštanje je zašto mnogo važno? Zato što kada mi ne oprostimo nekome, lučimo agresivne, odnosno negativne hormone. I ti negativni hormoni oštećuju naše zdravlje. Ali kada oprostimo, onda prestanemo da lučimo te hormone i pomažemo sami sebi. Pardon.
Nešto jako bitno, a to je, pričam, ovo mi je, znači nisam imala pauze ni jedan dan i glas malo popušta. Veoma je važno shvatiti ovu istinu, da mi nismo ova tela. Ja sam duša. Ova duša koristi telo da bi se izrazila. Znači koristi ove ruke, oči, jezik, usta. Znači, to je moje odelo i instrument koji koristim da bi se izrazila. Znači, mi nismo ova tela, mi smo duše. Potrebno je 7 godina da bi se naše telo potpuno obnovilo. Znači, da bi se sve ćelije u telu obnovile. Kada sam imala 10 godina i ovo telo sada, znači to telo tada i ovo sada nemaju nikakve veze jedno sa drugim. Nikakve veze. Nijedna ćelija u tom telu koja je tada postojala ne postoji sada. Međutim, ja se sećam svega. Znači, ja imam sećanja kada sam imala 10 godina. Pa ko se seća toga? Znači, telo, više ne postoji to telo. Znači, mi nismo ova tela. Mi smo duše koje imaju tela. Naše misli su veoma važne. Naše misli su u stvari, mi smo odraz, mi smo samo odraz naših misli. Naše misli su izuzetno moćne i mogu kreirati. Misli postaju reči, reči postaju delo, delo postaje navika, navike postaju karakter, a karakter postaje sudbina. I onda smo mi, jel tako, žalimo nad sudbinom, a u stvari sve kreće od naših misli. Negativne misli. Nisu sve misli naše. Mnoge misli su nam usađene. Znači, kada gledamo televiziju, kada smo izloženi negativnim događajima, negativnim ljudima i tako dalje, znači, nama se te misli nameću. Kada se samo oslobodite televizora, vidjet ćete koliko ćete lepše i ugodnije da živite. Vrlo često ćete vidjeti na ulici ljude koji su zamišljeni. Znači, nisu svesni gde se nalaze, u mislima su. Ti ljudi su ili zabrinuti, odnosno brinu zbog nečega što se desilo u prošlosti, ili su zabrinuti šta će biti sutra, šta će se desiti u budućnosti. Znači, oni nisu u sadašnjosti. Čovek koji je u sadašnjosti će se nasmijati svakom cvetu, svakoj životinji, svakom čoveku u prolazu. Jer je prisutan tu i sada. Prošlost ne postoji i budućnost ne postoji. Jer sve je sadašnjost. Juče što nam se desilo, to je bila sadašnjost isto. I ono što će nam se desiti sutra je također sadašnjost, bit će sadašnjost. Znači, budućnost ne postoji, budućnost zavisi od ovog trenutka sada. Šta budemo odlučili, šta budemo uradili, to će biti naša budućnost. Znači, umjesto da živimo i brinemo u prošlosti i u budućnosti, budimo živi u sadašnjosti. Opet ću pomenuti i sada koliko mi je bilo puno srce kada sam u Skoplju prošla jednoj bakici, prišla koja je stara zamišljena baka i ja sam joj prelazići ulicu, sam je zagrlila, prevela preko ulice i nasmejala joj se. Ona je mislila da me zna od nekud, pogledala me, vidi da me ne zna i bilo je čudno sad, ko sam ja i šta hoću. Međutim, ja sam joj delila osmeh, jedan zagrljaj i otišla i ona je blistala od sreće. Promenio se život, taj dan joj je sigurno bio jedan od lepših dana. Znači, koliko jedan naš osmeh, jedan naše dobro delo može uraditi puno. Mi smo, sve duše su čista ljubav i čista dobrota. Znači, odlika ljudskog bića je ljubav i dobrota i ništa drugo. Čovek ne može biti zao. Sve što vidite zlo, to nije on. To je nešto što je nametnuto sa strane, isprogramirano. Znači, oslobodimo se otrova, oslobodimo se i mentalnih i fizičkih otrova i pročistimo naše telo, naš hram i neka naša duša vlada umjesto
Neka naša duša dođe do izražaja. Vrlo često naša duša ne može doći do izražaja. Upravo zbog toga što ne može biti, što je naše telo zatrovano, što je naš razum zatrovan, što je naš mozak, naše nervno tkivo zatrovano. E, to bi bilo sve, hvala i... imenu civilne inicijative se vam najlepše zahvaljujem. Zdaj pa čas še za vprašanje, če jih ima še kdo. Sem, da bi mogoče zdaj prosili, da ostanete, pa kratko, pa jedrnato poveste svoje vprašanje, na katerega bo dr. Veljko odgovorila. Ma kdo vprašanje? Ja, ok. Pa bi prosila eno punco prostovoljko, če mi lahko pomaga deliti mikrofone. Izvoli. Mene zanima samo, če bi lahko povedali, ko ste govorili o chemtrailsih. Jaz si nisem znala razložiti, kako lahko v bistvu pol še sploh kdorkoli goji organsko hrano, če je zemlja zastrupljena. Ja. Da, zaista je težko. Zaista je težko, međutim... Hranu trebamo čistiti zeolitom, takođe koristimo sirće, kis je odličan zaštitnik od chemtrailsa i stavite jednu kašiku kisa u vodu i potopite voće i povrće da biste očistili od toga. Međutim, kako gajiti, zaista je teško. Ljudi sada već i po plastenicima, kako se kažu plastenici? Da, plastenici, po plastenicima gaje, to naravno nije organsko, znači nema dovoljno sunca, međutim, možda ćemo biti primorani dok se ne rešimo tih chemtrailsa, možda ćemo biti primorani i na taj način. Konoplja. Detoks. Aha, evo i Marijan kaže da možeš... Konoplja, torej tudi rastruplja zemljo, industrijska in pač druga, ne? Da. Da. Doktor. Zopet se pač bom javal, ker bi nekaj tukaj povedal. V Sloveniji smo delali preizkuse za zaščito organskimi topovi in pa z interferentnimi piramidami. To so piramide, ki ne obstajajo drugače kot samo usmerjeni kristali. In so zelo, izredno zelo zanimivi preizkusi bili z lepimi učinki, ampak problem je bil, da smo se opletli tudi v meteorologijo s tem, da so se ob robovi, kjer so bili organski topovi, začele pojavljati višek strel. Tam, kjer so bili organski topovi pa začiteni, pa jih ni bilo. Tada zdaj moramo to rešiti, potem pa se bo dalo. Tako da več različnih učinkov je, več različnih metod, s katerimi lahko tudi delamo na poljih zaščito proti tem chemtrailom. Hvala lepa. Kaj mislite o ksilitolu, brezovem sladkorju? Kot uporaba na mesto navadnega sladkorja, posebej pri otrocih? To je takođe hemijska materija. Zamena za šećer je stevija. To je biljka koja se može... Stevija. Stevija, da. Biljka koja se može gajiti u saksiji.
Ja nisam da pčelicama uzimamo med, znači, pa da ih posle prehranjamo šećerom, međutim, mala količina se može uzeti i naravno da ostavimo i njima da se i one hrane. Znači, med takođe prirodan, naravno ne iz prodavnice, jer je taj med nema enzima. Takođe, zamena za med, za šećer mogu biti urme, recimo. U Arabiji, Datle, znači, mogu biti zamena za šećer i od njih možete praviti kolače i tako dalje. Uopšte, ja šećer godinama nemam u kući uopšte. Ja zdravo, mene pa zanima, kaj si mislite o povezavi med krvnimi skupinami in prehrano? Recimo, da bi naj skupina nič bila mesojetska skupina. Pre 100 godina, 200 i tako dalje, ljudi nisu imali, odnosno pre 1000 godina, ljudi nisu imali laboratorije da proveravaju krvne grupe i tako dalje. Ja sam nula pozitiv krvna grupa i trebala bi da jedem mesa. Bez mesa ne bi moglo da funkcioniram. Ja sam odrasla bez mesa, nisam jela do polaska u školu, posle toga su me nešto prevarili. I takođe već deceniju i više, deceniju i po ne jedem meso i potpuno sam zdrava. Znači, smatram da ta ishrana po krvnim grupama nije tačna. Dobar večer, jaz bi pa želela vprašati, moja 10-letna hči ima autoimuno vnetje ščitnice in me zanima, kako in kje začeti pri takem malem otroku, da pač ne bi treba dodajati tukaj teh sintetičnih hormonov. Da, znači imate i video mlade žene koja se izlečila od Hashimota, znači potrebno je da se da ishrana bude potpuno izmenjena, znači potrebna je potpuno sirova hrana, vitamin C, čišćenje od vakcina, kao što smo rekli, korijander, zeolit i sve to, i to se može izlečiti. Lakše se leči hipotiroidizam, znači neaktivna štitna žlezda, nego Hashimoto, ali Hashimoto se leči, a inače se dobija od cepiva. Pozdravljeni. Mene pa zanima, ker je veliko debat v medijih in v stroki, glede pomanjkanja vitamina B12 in rastlinske prehrane, pa bi lahko mogoče omenili, na kaj mora biti človek pozoren, ko uživa to hrano, da ne pride pač do tega pomanjkanja. Ovako, znači, vitamin B12 se ne nalazi niti u životinskim, niti u biljnim proizvodima. Vitamin B12 proizvode bakterije, dobre bakterije u našim crevima, u disajnim putevima i tako dalje. Tako da probiotici, odnosno fermentisana hrana, proizvodi vitamin B12. Znači, sad imate kiseo kupus, fermentisana hrana i živa hrana, kupus. Kislo zelje. Zelje, da. Zatim, surovo. Da, zatim imate tako dalje, znači fermentisano, kombuha se fermentira, šta još može, znači sva fermentisana hrana ima dosta bakterija koje proizvode vitamin B12. Međutim, zbog toga što nemamo dovoljno bakterija u hrani, kao što sam ja nekad kod bake recimo jela, dođem u baštu, otkinem paradajz, krastavac, pojedem. Zato što nije bilo chemtrailsa, nije bilo olova u vazduhu i tako dalje. E sada stalno peremo, ljuštimo i tako da nemamo dovoljno dobrih bakterija i može doći do nedostatka, ali ne zbog toga što ne uzimamo životinsku hranu, već zbog nedostatka dobrih bakterija. Znači može se proveriti B12 i možete uzimati ili fermentisanu hranu ili neki dobar probiotik. Inače, to nikakve veze nema sa životinskom hranom. Dobar večer. Mene pa zanima kaj mislite vi o prehranjevalni metodi po protokolu GAPS? Ni poznala načeloma te zadeve, zato ker je veganka. Pač GAPS metoda temelji na kostnih juhah in teh zadevah. Obstajajo očitni dokaz je, da se da tudi avtizem pozdraviti s to metodo, ne? Ker problem je črevesje. Če imamo mi črevesje zapackano, pa uničeno, potem se ne absorbira v redu zadeve, oziroma zadeve pridejo na možgane. Ne? Kar je problem, pač ona je veganka, pa ne more promovirati tega, ampak se, to je pač, ne, zaradi tega zadeve ne pozna.
do te mere, da bi mogoče lahko kako strokovni odgovor dala na to. No, I don't have, nemam iskustvo sa tom dijetom, znači ja sam videla decu na sirovoj hrani kojima je izuzetno prijala, međutim, deci treba davati domaća prirodna ulja. Tu znači kokosovo ulje koje je izuzetno dobro za moždano tkivo, maslinovo domaće ulje, znači sva ulja, avokado, zatim orasi, bademi i tako dalje, sva hrana koja ima prirodna ulja je dobra za nervno tkivo i kod dece i autistične dece takođe je pokazala dobre rezultate. Ne bih o toj metodi zato što nisam istraživala. V vsakem primeru so maščobe potrebne, ne? To, kar so nas učili, da treba čim več brez maščob, ne? Da, ampak to ni res, v bistvu so maščobe potrebne in za črevesje in za možgane. Torej, čim več maščob in tudi bakterij se ne smemo bati, ne? Ne zdaj sterilno umivati, tako je Slađana rekla, ne? Bakterije, maščobe, vse to je treba. Zdaj pa, če gremo na njen ta CD protokol ali pa gremo na GAPS dieto, pač pomembno je, da je velik vnos maščob. Pa da se je surovo. Zdaj pa, če se je meso pa mleko ali pa se je zelenjava, ampak da se je čim več hrane surove, no, to zdravi, ne pa tista kuhana pa procesirana hrana. Lep pozdrav. Jaz imam vprašanje prav glede, se pravi, kuhane hrane, kakšno mnenje imate vi o... Recimo stročnice so en tak nadomestek, pravijo vsaj za pač meso ali pa pač vir beljakovin, rastlinski vir beljakovin, pa me zanima, kakšno mnenje imate vi o tem. Znači, kada budemo prelazili na sirovu hranu, obično ljudi ne znaju kako da pređu, pa obično savjetujem tri koraka. Prvi korak je doručak umjesto bureka, slanine, jaja i tako dalje, jedemo voće ili pijemo sokove. Sad je, da. Kada se naš organizam navikne posle 2-3 nedelje, primetit ćemo razliku i u koži, i u ponašanju, i u spavanju, spavat ćemo mnogo dublje, mnogo lepše, lakše ćemo zaspati. Onda krećemo sa drugim korakom, a to je preko dana jedemo povrće, salate, neki badem, neki orah i tako dalje. Ne jedemo kad je vreme za jelo ili kada nas zovu ili kad je toliko sati, nego jedemo kada smo gladni. Da li to je bilo tri puta, dva puta, jedan put, nije važno. Znači koliko smo gladni i kad smo gladni. I onda poslednji korak je večera. Večera može biti i sirova, pa da izbacimo kuvano skroz, a može ostati i kuvana. Od kuvanih stvari... E sada, ako ostavite večeru, zašto kažem da večera bude sirova, odnosno, pardon, kuvana? Zato što, jel smo rekli, kad uzmemo kuvanu hranu, onda nam se ukradu metaboličke enzimi i spava nam se. Znači, lakše ćemo da zaspimo, brže ćemo da zaspimo. Kada smo na skroz sirovoj hrani, onda nam se ne spava i mnogo manje spavamo. Tako da predlažem od kuvane hrane krompir, pirinač, možda neke mahunarke i tako dalje. Uglavnom, oni nemaju enzime, zato što su uništeni, to je mrtva hrana, međutim, nešto od hranjivih materija je ostalo. Mnogo je bolje jesti tu kuvanu hranu, povrće, čorbice i tako dalje, nego neku industrijsku ili životinsku hranu. Ono sam pouzeo se pravi... pač kuhana hrana ni, za razliko od žive hrane, nima živih encimov. In pač telo mora imati encime svojemu vlastnemu metabolizmu, se pravi, ki mora posojati za prebavljanje, in zato smo bolj zaspani, zato je boljše, da jih jemo zvečer, če že, in ravno stročnice in take zadeve, čeprav nimajo, ker so že posušene, nimajo svojih encimov, imajo še vedno pač hranljive snovi, ki jih je vredu uživati. Hvala. Jaz bi pa vprašala za zamrzeno hrano, ki jo
kadar je v obilju, jo je več, potem pa čez zimo pa je ni, ne? In če to lahko tudi zgubi veliko na kakovosti ali kako. Hvala. Smrznuta hrana izgubi manje nego kuvana hrana. Znači, recimo, koliko uzmete smrznuti paradajz, ne svako seme, ali neko seme će proklijati, iz njega će izrasti paradajz. Što znači da još uvek ima enzime, znači nije zadržalo 100%, ali negde oko 60-70%. Bolje je jesti i smrznutu nego kuvano. Lep pozdrav. Mene pa zanima otroci, ker rabijo glede na rast velik proteinov, s čim nadomestiti to, da dobijo proteine za rast, razvoj? Proteina ima u orašastim plodovima, deci je potrebno više proteina nego odraslima i proteina ima u koštunjavim plodovima, znači orasi, bademi, zatim od badema se može praviti mleko, zatim od susama, znači sve semenke. Badem sa mandlje. Da, da. Znači deci treba praviti bademovo mleko ili susamovo mleko, to se veoma jednostavno pravi, uzme se jedna šolja badema i tri šolje vode. Stavi se u blender, izblendira se, možete proceniti ako je malo dete pa neće da pije krupnije čestice, možete dodati med ili agave ili nešto tako prirodno za zaslađivač, možete dodati ako hoćete neko voće pa napraviti šejk, deca to vole. To je izuzetno kvalitetno, izuzetno bogat napitak. Također možete praviti kolače, znači postoje zdravi kolači i deca ih mogu jesti koliko žele. Uzmete malo urmi, datule. Datule, da. Zatim uzmete orahe ili badame, što god želite i sve to sameljete, napravite testo i onda možete uvaljati te kuglice, neke kuglice u kokosovo brašno, neke u susam, neke u kakao ili što god želite, pravite. Deca to vole, a pune su proteina. Zapravo, tako ste rekli, pa će otroci potrebuju već proteino, to nadomešćamo z oreščki lahko, se pravi iz mandlja ali sezama, lahko delamo mleko na ta način, da zmeljemo v blenderju te oreščke in pa dodamo še vodo na ta način. Drugo, kar je rekla, lahko obstaja tudi zdrave sladice, presne sladice, ki se tudi dela iz oreščko, najboljše, da poiščete na internetu presni recepti. Spoštovani, resnično hvala za vso korajžo organizatorjem, gospe predavateljici. Na to, kar ste vi povedali, vam bi morda uvodno, preden zastavim vprašanje, povedala to, da je treba včasih se tudi pripraviti in si nadeti debelo kožo. Midva z možem, svojimi štirimi otroki, živiva v Luksemburgu, kjer je cepljenje prostovoljno in ko sva s svojim dojenčkom prišla na reden pregled k zdravniku, se je seveda prej zelo dobro pripravila in sva mu povedala, da svojega dojenčka ne bova dala cepiti, naj jo je nagnal iz svoje ordinacije v državi, kjer je to popolnoma normalno, ne, in nama je povedal, ja, vi ste že tretji primer v tem tednu, jaz ne bom imel več kaj delati, ne vem, ampak vozite 180 km na uro in zaleteli se boste, to je tako kot ja, da bi se vozili 180 km na uro, brez da bi se zavezali. Jaz sem po tistem sprejemu doma jokala, nisem vedela, sem rekla, kaj sem, ne, ostaneš brez pediatra, tudi lahko tam, kjer je to prostovoljno, tako da se je treba pripraviti na vse. No, bi pa vseeno, ko sem jaz zbirala ta pogum in ob branju vseh informacij in sem si želela zelo široke debate tudi z ljudmi, ki so za cepljenje, strokovnjaki, zelo veliko bi dala na kakšne pro and kontra debate, da bi človek res najdel in prelistal vse, kar lahko, da se dobro in pametno odloči. Vsekakor smo bili vzgajani in živeli v sistemu, kjer se tako kot se nekoč bio prehrani nismo spraševali, se tudi v cepivih nismo spraševali. In ko sem se pogovarjala potem tudi z ljudmi, na katerih mnenje sem nekaj dala, sem potem naletela na zanimivo debato, da človek karkoli dela, če veliko delamo na svojem imunskem sistemu, zdravo jemo, se veliko gibljamo, čim manj teh aditivov, čim manj vsega, kar ti življenje negativnega lahko daje,
se moramo pa zavedati, da se mikrobi, bakterije, da se prilagajajo, ne, tudi okolju. In zdaj moje vprašanje je v tem konceptu življenja. Nekateri več, drugi manj potujemo. Nekateri živimo v mestih ali pa kakšni tudi v prestolnicah, kjer se giblje veliko ljudi iz različnih koncev sveta. Ali bi potem morali paziti tudi, ne vem, ali pa razmišljati, kam potujemo, ker na koncu koncev, če je naš otrok navajen na mikrobe, ki so v njegovem vrtcu, če smo navajeni na vse to, kar nas obdaja v svetu, kjer živimo, kaj pa takrat, ko se gibljamo na letališčih, kjer prihaja ogromno ljudi, ne vem, iz 10 koncev sveta, ali pa želimo potovati v Azijo, v Afriko, ali bi morda potem k temu konceptu življenja, ki ga želimo zdaj živeti, ki bi bil bolj zdrav in kjer bi se bolj nekako ugradili v tega, kar nam ta svet daje, tudi morali omejiti gibanje na tem planetu? Ne, ne trebamo se ograničiti na život u jednom prostoru, možemo biti slobodni, slobodno putovati. Mikrobi se neće razmnožavati u čistom i zdravom telu. Oni mogu, mi se možemo zaraziti nečim, međutim, ukoliko je naše telo bazno, ukoliko je naša krv nije kisela, onda se oni neće razmnožavati. Posle dan, dva, tri, sve će se samo od sebe rešiti, bezbednosni mehanizmi se uključuju. Ono što je važno znati da ukoliko postoje nekakvi agresivni mikrobi, važno je znati da postoji najprirodniji i najsnažniji jeftin antibiotik prirodan, a to je srebrna voda, odnosno koloidno srebro. I također vitamin C. Znači veće doze vitamina C i koloidno srebro sređuju sve stvari, sve probleme. Kada već govorimo o tome, nismo pomenuli ebolu. Ebolu nismo pomenuli, a važno je pomenuti zbog toga što je to još jedna lažna pandemija koja nam se sprema, pa je prošli put bila epidemija, lažna epidemija svinjskog gripa, pa nije bila uspešna, ništa se nije prodalo, nisu izvršili to što su hteli, pa su sada malo pojačali horor. I međutim, sada već imamo novinara, više novinara svesnih i koji misle na čovečanstvo. Tako da je procurio je snimak sa CNN-a, gde dok reporter stoji pored ono koji se previje od bolova, momka koji je pred poljskom bolnicom kao boleo od ebole, dok je tu reporter pored njega, on se previje od bolova. Reporter se sklanja, kamera i dalje snima, momak ustaje, seda, gleda levo desno i čeka sledeću scenu, sledeći kadar. Da, ili isto možete vidjeti na istom snimku dete, 9-10 godina u Africi bez odeće stoji i oni mu kažu sada legni, on prilazi, leže i onda kamera zoomira i slika ga kako leži. I onda objavljaju vesti kako po ulici ljudi padaju, ode bole, umiru na sve strane i tako dalje. Ja mislim da nema uopšte ebole tamo. To je moje mišljenje, možda i ima nekog slučaja, međutim, ebola je bilo sad pre par godina u Valjevu u Srbiji, odnosno hemoragične groznice, ima je povremeno ovde onde, prenose glodari, leči se ebola, ebola se leči veoma jednostavno i veoma brzo koloidnim srebrom. I to je dokazano i većim dozama vitamina C. Znači, te dve stvari potpuno leče ebolu ukoliko postoji. Ali ja verujem da ne postoji, kao što i svinjski grip, verovatno tih nekoliko slučajeva koje su snimali za televizije, su verovatno umrli od neke druge bolesti. E, sad isto je važno reći da su oni rekli da im treba par godina da naprave tu vakcinu, međutim, naprasno se vakcina pojavila posle 2 nedelje od toga što su rekli. I na njihovom sajtu stoji
da se u vakcini protiv ebole nalazi živi virus besnjela. Steklina. Virus steklina se nalazi u vakcini protiv ebole. I to piše na sajtu, u zvaničnom sajtu njihovom. Znači, tu se radi o veoma ozbiljnom problemu. Ukoliko proglase mandatori, odnosno obavezno cepljenje protiv ebole i počne da jure ljude tim cepivom, bit će veoma veliki problem, jer pretpostavljam da se od te vakcine ne može preživeti. A sada je pitanje, znači oni kada izazivaju epidemije i imaju te depopulacijske planove, oni ne ubacuju u prva cepiva. Znači prva cepiva da bi stekli poverenje ljudi, ostave bez smrtonosnih virusa. Smrtonosne viruse, odnosno cepiva sa smrtonosnim virusima, ubacuju u sredinu. Znači kada se već dosta ljudi cepi, svi su ok, znači nema opasnosti, e onda oni nastupaju. Tako je bilo sa variolom verom. Variola vera nije iskorenjena cepivima. Znači, recimo u Australiji nije se cepilo, u Grčkoj i u Australiji se nije cepilo cepivom protiv variole vere i tamo nije bilo variole vere. Tamo gde su cepili cepivom protiv variole vere je bilo variole vere i masovno su ljudi umirali. O tome je pisao dr. Herbert Shelton, koji je napisao mnogo knjiga na temu prirodna medicina. Njegov brat je bio cepljen vakcinom protiv variole vere, oboleo od variole vere, a dr. Herbert Shelton je spavao u istom krevetu sa njim. On se nije cepio, lečio, izlečio svog brata i nije dobio variole veru. Znači, te planove depopulacijske oni imaju odavno. Sve epidemije u istoriji, u Francuskoj epidemija sa variolom verom, milioni ljudi umrli, sa mnogim drugim cepivima se izazivaju lažne pandemije, odnosno proglašavaju lažne pandemije i cepe ljude. Recimo, znamo da se cepivom 60. godina prošlog veka u cepivu polija, znači protiv dečije paralize, se nalazio SV40. SV40 je virus koji izaziva rak. I to je naučnik koji radio za tu kompaniju izjavio pred kamerama, sada je u penziji, izjavio da su tada namerno ubacili SV40 u cepiva i posle toga imamo epidemiju raka. Da. Variola vera su črne koze. Kdaj sploh, če sploh uporabiti antibiotike? Ja nemam, nikada ih ne upotrebljavam u nikakvim situacijama. Možda bi u nekakvim urgentnim situacijama, međutim to se može upotrebiti samo u hitnim situacijama, odnosno kada je neko u bolnici i kada ne postoji nekakav drugi način za izlečenje. Međutim, recimo, ja sam davala antibiotike kod upale slepog creva, a onda sam pročitala kod doktora Gersona i kod doktora Herberta Sheltona kako su oni lečili upalu slepog creva. Klistirom. Slepiću. Klistirom su lečili. Klistirom, vodom ili kamilicom, čajem od kamilice i simptomi odmah prestanu. Znači, i to je urgentna metoda dok mi dajemo antibiotike. Ali, znači, upotrebljavati kući antibiotike zaista nema nikakve potrebe, ali u bolnici nekada može biti nužno da. Jaz bi samo eno moje izkušnjo delila. Jaz sem bila 2007 cepljena za klopni meningitis, ko je prej ravno tu ena gospa spraševala. 2008 sem dobila diagnozo transverzalni mielitis, 2009 pa multipla skleroza. Toliko o tem, kaj je boljše, ali se cepiti, ali riskirati, da ga ne dobiš. Hvala. Mene pa zanima, kako preprečiti tiste tabletke flurove v osnovnih šolah? Kako sprečiti?
Pa, evo ovako, znači kako su u Makedoniji roditelji sprečili da stavljaju fluor u mleko deci u vrtićima? Znači u Makedoniji su sipali fluor u mleko deci i davali to mleko da piju. I onda su se roditelji organizovali, znači postoje udruženja roditelja ili se roditelji, svaki roditelj ukoliko u vrtiću pa se napravi grupa pa se onda svi dogovore i onda ukoliko većina roditelja traži da se ne daje deci to, onda se neće davati. Homeschooling. Ili homeschooling, da, bravo Marijan. Znači, evo sada kažu, zabranit će, u Srbiji su, navodno nisam sigurna skroz, ali pričaju već da će zabraniti upis nevakcinisanoj deci u vrtićima. Pa pričaju da će zabraniti i škole. Pa super, učinit će nam uslugu. Zato što i onako u vrtićima hrane decu paštetama, viršlama, uče ih da se biju i ovaj, svaka čast, mislim ne svi, ali u većini vrtića koje znam, postoje i zdravi vrtići gde se jede zdrava hrana i tako dalje. Međutim, uglavnom deca u vrtićima stvarno nauče ružne stvari i onda se možemo sami organizirati. Znači, evo sad sam bila u Hrvatskoj u Motovunu i tamo će se organizirati slobodne škole i slobodni vrtići. Pa se prijavljaju roditelji koji će čuvati po četvero dece i kako će se organizirati, već ne znam, imaju program, projekat svoj i tamo će, se neće jesti industrijska hrana, neće se jesti životinska hrana, znači deca će jesti zdravu hranu i igraće se zdrave igre i provodit će 90% vremena napolju, u prirodi. Šolanje doma je torej legalna opcija u Sloveniji. Da. Glede nosečnosti, če se recimo odločimo za začetek z kakimi temi prečiščevalnimi dietami, je to primeren čas ali to odsvetujete? Tudi recimo koloidno srebro naj ne bi v tem času. Hvala. Da. U trudnoći neki lekari dozvoljavaju čišćenje, recimo zeolit, korišćenje zeolita, međutim, ja bih bila oprezna i u trudnoći ne bih koristila recimo zeolit i još neka agresivnija načine čišćenja, međutim, prelaz na sirovu hranu, da, ali ne naglo. Znači, postepeno, kao što smo rekli, prvi korak, drugi korak, i samo prelaženje na sirovu hranu će nas čistiti, jer organizam se sam čisti. Međutim, ne bih preporučila da se uzima zeolit ni u trudnoći, ni dok se doji. Koloidno srebro, da. Koloidno srebro može da se koristi i koloidno srebro takođe bebe mogu da koriste. Znači, potpuno je bezbedno, nije štetno, veoma efikasno. I bebama se daje u malim količinama, znači, recimo, beba od godinu dana, kašičica mala, na dva sata, par dana i sve je u redu. Samo neko vinsko žlica. Jako.